iz kriznog štaba. Kada je sve ovo počelo, rekli su nam strpite se samo dve nedelje, samo da poravnamo krivu. Prošle su skoro dve godine, neki su međuvremeno ostali bez posla, neki imaju smanjene plate, a cene su nam nikad veće. Jedna ministarka izlazi na televiziju i kaže da se saoseća sa problemima naroda. To je ona ministarka što pije vino od 16.000 evra. Vredno su radili mediji ovih dana. Uspeli su da nakruškaju narod. Sada smo na korak od segregacije. Ono što je prevaziđeno još u prošlom veku, kad neki nisu hteli da sede u istom restoranu sa crncima, sad je to naša budućnost. Jer će sutra neki muškarac da uđe u supermarket i da ostavi ženu ispred, da ga čeka jer ona ne sme da uđe. Jer će sutra neko obezbeđenje da istuče ratnog veterana i da ga izbaci iz kafane jer nema Ausweis. Jer ćete sutra lekarima da delite otkaze. To su isti oni lekari koji su vas lečili. Do skoro su vam bili dobri, sad vam ne valjaju. Jesmo to postali kao narod? Za svoju diskriminaciju oni imaju objašnjenje. Kažu da žele da budemo bezbedni. Da oni žele da budemo bezbedni, zatvorili bi granicu za migrante, a Srbija ne bi bila karantin za jedince. Ali imaju oni krivce. Krivi su im gastarbajteri. Sram ih bilo, hoće da dođu u svoju zemlju. Hoće jednom godišnje da vide porodicu, što ne ostane u Nemačkoj dok se ovo ne završi. Nek sačekaju 5-10 godina pa će da dođu. Dok imigranti ulaze bez PCR testa, krivi su im naši turisti. Kažu turisti donose koronu, samo ne znamo odakle je donose, kad je u Grčkoj ista situacija kao u Srbiji, jer je naši turisti pakuju u kofere pa je donose ovde. Kažu da su nas zaštitili sa svojim merama, sad imaju iskustva u borbi sa virusom, sad su sproveli imunizaciju, ali brojke kažu nešto drugo. Pogledajte ovaj mesec, 5. septembar, prošle godine, 2 mrtva dnevno, 5. septembar, ove godine, 21, 10 puta više mrtvih. Koga ste vi spasili sa vašim merama? Ko vam je sada kriv? Turisti, jel imamo 10 puta više turista? Objasnite nam te vaše brojke. Pored svih ovih problema, sad nam dolaze i Afganistanci. Vučić je prvo rekao da ih neće primati. Ujutru je rekao da neće dolaziti, a uveče je potpisao izjavu State Departmenta. Kaže, kako da odbijete dete iz Afganistana? Kako da mu kažete da ga ne želite? Gde je tu empatija? A gde vam je empatija kad kažete našem detetu nema para za tvoje lečenje, probajte SMS. Svašta rade pod okriljem ove korone. Dok se mi zamajavamo sa brojem novozaraženih, stigli su nam zagađivači. Stigo je Rio Tinto. Zorana Mihajlović deportuje naša sela, kaže smetaju investitorima. Sklonite se Srbi, došli su stranci, smetate im. Zoka Hirošima, iza nje će ostati pustinja. Kaže ministar kada oni uopšte ne zagađuju. To su lažne vesti i teorije zavere. Ponovo teorije zavere. Ljudi snimaju crvenu vodu u jezeru, ona kaže da to nije tačno. Pa dobro, mi smo ljudi od kompromisa. Nek nam dokaže da je bezbedno. Nek dođe ovde na naš sledeći protest,
daćemo je da popije litar crvene vode od Rio Tinta da nam dokaže da je bezbedna. Jel može? Ali, pre nego što je popije, mora da potpiše izjavu. Šta god da joj se desi, mi nismo krivi. Kao sa Pfizerom! Pfizerom, Raiffeisenom! Brnabićka nam se pre par dana podsmevala. Kaže da smo ljudsko pravaši. Ljudsko pravaši. Ko bi rekao da Ana ume da izgovori jednu tako dugačku reč? Vežbala je. Ljudska prava su je smešna. Kaže da su prepreka u borbi sa koronom. Ali kad Ana hoće da se uda za svoju devojku, tada je ljudska prava nisu smešna. Kad hoće da postanu roditelj 1 i roditelj 2. Ova korona histerija mora da prekine. Glasnije. Ova korona histerija mora da prestane. Pogledajte zemlje koje su ukinule mere. Pogledajte Teksas, Floridu, Švedsku, Dansku. Jel se desila apokalipsa? Nije. A pogledajte Izraelce. Oni su sve poslušali, ali slobodu nisu dočekali. Došli smo ovde da pošaljemo poruku vlastima, da ih podsjetimo na nešto. Pogledajte ove ljude danas. Jeste zaboravili ko su oni? Hteli ste da ih zaključate u julu prošle godine, niste uspeli. Hteli ste da ih zaključate u martu ove godine, niste uspeli. Probajte sada segregaciju i ovaj narod neće da vam oprosti po treći put. Hvala!